Freelancerima su počela da stižu rešenja za plaćanje poreza na osnovu prihoda ostvarenih u 2018. godini, saopštila je Poreska uprava. U Udruženju radnika na internetu smatraju da takav potez nije primeren, posebno zbog toga što se dešava samo jedan dan nakon održanih parlamentarnih izbora. Broj freelancera koji se prijavio na novi portal, koji je namenjen kao način njihovog novog oporezivanja, ne prelazi 4000 ljudi. Pre 15-ak godina u Srbiji je bilo oko 12.500 hektara pod ribnjacima. Danas ova proizvodnja zauzima oko 5.500 hektara, a količina ribe koja se proizvede u našoj zemlji drastično je opala. Velike glavobolje proizvođačima zadaju ribokradice, ali i troškovi za vodu. Uz to podsticaji za ribarstvo su daleko iza onih koje imaju naši konkurenti u okruženju. Potrošnja ribe takođe opada, a najviše je upravo u vreme posta, pogotovo za Svetog Nikolu i Badnji dan. Zanimanja poput pekara, mesara i pizza majstora postaju ne samo traženija, već i sve unosnija u Beogradu. Ovi tradicionalni zanati doživljavaju procvat na tržištu rada, a zbog nedostatka radne snage, procene su da će se trend rasta plata samo nastaviti. Prosečna plata pekara kreće se od 80.000 dinara, dok mesar i pizza majstor zarađuju i preko 100.000 dinara. Zvanični srednji kurs iznosi 117,17 dinara za 1 evro, saopštila je Narodna banka Srbije. Stopa slobodnih radnih mesta u eurozoni je u trećem kvartalu pala na 2,9% sa 3% u drugom kvartalu, saopštio je Eurostat. Pre godinu dana je stopa slobodnih radnih mesta u eurozoni iznosila 3,1% u trećem kvartalu prošle godine. Najveća stopa slobodnih radnih mesta u zemljama Evropske unije u trećem kvartalu je zabeležena u Belgiji, 4,7%, a najniže stope su registrovane u Bugarskoj i Rumuniji po 0,8%. Ako uporedimo ove rezultate sa trećim kvartalom prošle godine, stopa slobodnih radnih mesta je međugodišnje porasla u 5 zemalja Evropske unije, ostala nepromenjena u 4 zemlje Evropske unije i pala u 18 država članica.